I zdravo ljudi, evo nas. Ponovo na mom kanalu, danas će biti 3 klipa. Rekao sam da ću biti aktivan i nadam se da ću bar malo ulepšati, ne ulepšati nego, ćete me barem malo zgotiviti. Evo odmah idemo na Clan Battle, nećemo ništa čekamo. Tako da stvarno potrudit ću se da što češće snimam. Evo, izašao je klip. Znači, mnogo ste velika podrška ljudi, hvala vam mnogo. Već za ovih oko 2 sata mog kanala već sam dobio par subscribe-ova i ovog svega toga. Tako da, puno vam hvala. Stvarno ste najbolji. Ništa drugo da vam kažem, samo da ste najbolji. Neću sad nešto da budem kao najbolji ste, sekam čas, nego sam sad malo počela, izvinite zbog toga. Tako da stvarno vam hvala. Ako ovako nastavimo, sutra će mi ići na YouTube-u, tako da izvinite sad nešto gledam vama. Tako da i da znate ljudi, možda bude otvaranje na drugom akauntu od mog druga koji je Arena 9. On mi je rekao da će da mi da, on i njegov brat će nevjerojatno da mi pripreme neko otvaranje, čisto. A ne, zašto sam sad? Ljudi, idem da se prebacim u drugu sobu, zbog boljeg interneta. Pa se vidimo kad se vratim. I ljudi, evo nas nazad. Evo, igrat ćemo sad opet. Izvinite zbog ovog problema sa netom. Tako da i želim da pozdravim mog druga Simona koji će mi omogućiti. Što? Inače, ljudi, da, ja sad ne znam šta da pričam, jednostavno, treći klip u danu. Da vi znate koliko je teško snimati za YouTube, postaviti kvalitet i sve to i čekati. Evo, 3 klipa u dan je mnogo teško postaviti. Tako da ne znam ko je aktivan sem Muđe toliko, tako da Muđe bukvalno mislim da ne ide u školu koliko snime, vrate. Tako da ne znam sad što da... ubiću se. Bacio je na onaj tower. Upa, hvala mu mnogo. Vrate, Giant Skeleton i Rage. Koliko to kida. Kida znači na 3 glavu. Jedan klon, za njih 4. Nadam se da mi niko neće udariti ovog Giant Skeletona. Ili ipak jeste. Ćemo da završimo sa Zepom. Neće, on će da završi sa Fireball. Svakomu. 20 health. Da Bog je pobedio čovjek. Bum. Bravo.
Good game, sad ćemo... ljudi, evo radit ću neki challenge, na primjer full ćelavi deck protiv full deka sa kosme, full debeli deck na full mršavi deck, full spell deck, tako nešto, ona... Ako hoćete, pošto nemam tu nije problem, imam brata, pa ako on hoće, igramo, kako da ne znam sad, ili da igramo vamo full spell deck i to na ove turnire, pošto nemam baš ja puno toliko ljudi. Dobre, sa Wizardom polako. Da. Tako da ono... Moram ja da pripremam neko otvaranje. Da vam kažem clan chest. Clan chest ću da napravim otvaranje clan chesta. Tako da ono... I potrudit ću se da nabavim neke chestove tu još. Uzet ću crown chest, free chestove neću otvarati. Ono da napravim to kao neko otvaranje. Svaki chest koji dobijem neću otvoriti, ono. Čisto onako, zamislite sad u klipu dobijem super magic. Pa to je bilo strava, ono. Pa zašto, brate, nisam teo? Sve, ali on se sada toliko zezni, zašto, brate? On je mi je bacio John Scare, pogodio sve 4 ove stvarčice. Kako se zove? Da, i Tower, i on Infernal Tower, i ovu muskitarku. Tako da, ono, ne znam. Ju, nisam vidjela, izvinite, nešto. Gledam.
Ok, nešto gledam smešno. A zašto sam bacio na ovaj tower pusher? Da se vidi. Dobro, ja. Zazno se bacio zep na ovo umjesto na skarmiju. Ali dobro, da znate skarmija je skeleton armija. Tako da ono... Joj baš. Dakle, moj Wizard, brate. Da ga on ranije baci uopšte. Dobro, što to mene briga. Ako ću mu pošalju Wizard. Izvinite, dopisam se sa tim drugom nešto. Kaže kako često je da budu, pita mi to, ne znam, brate, ono, sad najzbiljnije. Sad će da me zepuje. Mrzim to. I otkud sad njemu opet ovima, ono. Dobro, šta mi briga. Ako sad izgubim, brate, brišem Clash of. Da Bog da ne izgubim. Nešto ću morati da brišem Clash of. A ako odigram nerešeno, neću da ga brišem. Nešto nerešeno je dobar rezultat. Vidi šta radi mali skeleton. Zepuj. Ovo čudo. Sad ne moći me da se odbrani, ako mi baci zep. Izdefaću se. Bam. Ne. Ne se. 196, brate. Nešto na toweru. Ajde, rokaj ga. To, carevi. Idem. Samo se defaj, Aleksa. Ne sme da te pobedi. To. Neki glup komandža. Ne! Zašto ne ulažem? Ok, ne brišem prošao. Ajde, ne ulazi. Dobro, ljudi. Nisam dovoljno odradio. Ne! Ok, ljudi, mislim da bi to bio... Zapravo ne, ne veze. Šta mi briga. Idemo sada klon. I ja, ljudi, pa vidite li vi ovo? Šta sam mi napravio? I ja, šta je ono? Ok, Mitska, žao mi je, ali moram da te odbijem. Tako da, ljudi, mislim da bi to bilo to što se tiče ovog klipa, ali će biti predugačak klip, ne znam što da vam kažem, osim lajkujte, šerujte i subscribeujte, tako da vidimo se u sljedećem klipu, poz. I pišite u komentare što bi željeli sljedeće da vidite.